prvenstvo Vojvodine u šahu povodom nedelje borbe protiv distrofije i drago mi je da se takmičimo i da imate sportski duh i želim vam još lepše druženje mimo ovog takmičenja. A sad bih dala reč gradonačelniku, našem domaćinu, gospodinu Knezi Peteru. Zaista mi je čast da ste se setili Bečeja i ponovo organizovali ovde ovaj turnir. Nadam se da će i hotel, a i Bečej biti dobar domaćin ovom takmičenju i naravno želim da nam se vratite iduće godine ili sa ovim takmičenjem ili sa nekim drugim. Nadam se da ćemo biti dobri domaćini. Želim svima dobar uspeh u takmičenju. Ja uvek kažem kada su takva takmičenja u pitanju da svako ko dođe ovde već je pobednik, bez obzira ko će biti pravi pobednik. Svi ste ovde verovatno već prešli neke pred takmičenja i zaista ćete se ovde na neki način dobro osjećati ova 3 dana. Želim vam sve najbolje u Bečeju i nek najbolji pobedi, što bi rekli. Hvala vam lijepo. Ove godine smo imali nešto više teškoća oko formiranja i tabela i učesnika, bilo je dosta otkaza, ali vratili smo se ponovo na staru meru. Ima 24 takmičara svrstani u te 3 grupe. U prvoj grupi je onih 8 seniora. Što se tiče druge grupe seniora, novina je u odnosu na onaj pravilnik koji smo imali, što smo predvideli da ako nema novčanih nagrada i prva trojica u toj grupi seniora osvajaju bar diplome, kako smo mi to na onom našem pravilniku doneli. Što se tiče juniora, pošto su samo dvojica, oni će se takmičiti u te grupe. Ja nemam šta drugo da kažem, sem da vas i ja pozdravim i da kažem da je ove godine bilo najteže skupiti novac. Naši predstavnici, to jest naši prvoplasirani Dragiša Miličević i Travica Robert su učestvovali na takmičenju EAMD, Evropskog udruženja distrofičara Evrope u Slovačkoj od 4. do 8. maja. Na nesreću naš jači igrač Keravica Radoš nije mogao zbog obaveza na fakultetu, ali i tako su osvojili. Dragiša je bio prvi pojedinačno i drugi su bili ekipno zajedno. I ajde, sad svečano da kažem je otvoren i ovaj turnir. Sportski se borite i fair prijateljski igrajte, a vidimo se na završetku. I ne zamerite ko izgubi. Tačno, tačno. Prvo mesto, znači u konkurenciji omladinaca Božić i Urović. Znao da Aleksandra gubi, ja bi Hvala. Što sam vežbe u sobi? Još malo. Ide i u vama da i mi smo tu. Još jedan krug. Naučit će 2 cene. U konkurenciji šahiskinja učestvovalo je 4 takmičarke,
Dvokružno su igrale po 2 partije, svaka sa svakom, bilo je zanimljivo, ali pobedila je Grujić Snežana 5 poena i bravo! Pokvarim prizuru. Njoj peče. Sad okrenuš na ovu stranu. Ko ja sam Hvala svima. U finalnoj grupi igralo je 8 igrača. Zanimljivo takmičenje, bilo je dosta drame, ali prvo mesto je sigurno se bez poraza osvojio Dragan Miličević sa 6 poena. Pekar. Da, pekar. Pekar i lončev iznos. To novac nećeš. Jedno pored drugog ovako. Ovo se ne neću. Kakav si? Hvala. 4 i ovaj je 4.